Nikice, Sami, gde si mali? Fritz, gde si Fritz? Gde si Samice? Gde si Samice? Hajde, što ste ljudi? Jesi ljud što nisam došao juče, jel? Ajde. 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 Bravo, Mikici. Ajde, dođu. Dođu. Da vidim nogu. Da vidim. Da vidim, šta si napravio to? Ajde, dođi, dođi, ajde. Ajde, ajde, poljubi me. Bravo, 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 bravo. Imaju li životinje svest? Čuveni Konrad Lorenz tvrdi da životinje imaju svest. Ja sam također sklon da poverujem u to. Evo vidimo ovog predivnog šimpanzu Samija. Dugo sam ga posmatrao i po njemu sam zaključio da on ima svest. Videli ste njegovu reakciju sada. Kad sam ja ušao, nisam jedan ceo dan došao da ga posetim. On je bio ljut na mene. Ajde, idemo. Dođi, ljubi me, ljubi me, ljubi me. Lepo me, lepo, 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 lepo. Lepo, bravo, bravo, bravo. Ajde, ima još, ima još, ima još. Čekaj, ajde. Dešava mi se veoma često. Kad odlazim kući sa posla, Sami nikada ne reaguje. Međutim, kad idem na neki duži put, on se uvek ponaša nekako čudno. Čak prošle godine kad sam išao na godišnji odmor, Sami je to predvideo nekim svojim posebnim čulom i dok smo se mazili, on me uhvatio za ruke, 2 sata nije hteo da me pusti. Bio je to 13. august, pa pošto sam pomalo sujeveran, hteo sam i da odustanem od puta. Dođi, Koko. Ajde, Maru, dođi ovam. Kokice, ajde. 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 Dođi. Ajde. Pričaju da su životinje neverne. Lažu. Pogledajte ovaj lep primerak južnoafričkog sivog papagaja, Kokoa, koga bi svaka ženka poželjela. Ali za njegovu vrstu kažu da su neobično odani i verni svom partneru. Čak toliko idu u ekstremnosti, ako su jednom bili u braku, nikada više neće se upariti sa drugim partnerom, mada žive veoma, veoma dugo. Nedavno smo mu našli jednu lepu damu, svu gizdavu i raspoloženu za ljubav. Međutim, Koko je ostao dosledan,
nije je ni pogledao. Ona se umiljavala, šarmirala ga je. A pošto su ove ptice poznate kao veoma velike brbljivice, ona je saznala i njegovo ime. I kažu da je posle danima ponavljala koko, koko, koko. Međutim, on je ipak rešio da do kraja života ostane okoralina ženja. Ovo je jedna lepa priča o poverenju. Ovo je Cezar, moćni tigar, car bengalskih džungli, koga sam sa mnogo strpljenja uspeo delimično da pripitomim. Svakog dana mi imamo seansu maženja, a bilo je to dosta teško. Cezar je došao negde u isto vreme kad sam i ja došao za direktora Zoološkog vrta. Bio je divalj, bio je agresivan, fascinirao me svojom snagom, svojim izgledom. Od uvek sam gajio simpatije prema tim životinjama, čitao mnoge priče o tigrovima ljudožderima i to mi je bio veliki izazov. Pokušao sam da ga pripitomim. Danima sam dolazio kod njega, kod njegovog kaveza. On je prvo skakao da me dohvati, rikao je. Ali svakog dana sve više sticao poverenje u mene. I posle mjesec i nešto dana, prvi put sam uspeo da ga dotaknem. Posle je išlo lakše, iz dana u dan, mi smo se mazili. Prošlo je tada dosta vremena i dan danas, kada dođem u njegov kavez, bilo da jede, bilo da spava, samo je dovoljno da ga pozovem, on dođe na partiju maženja. On je ovde našao i svoju izabranicu. Ajde, dođi. Dođi vamo. Ajde, Cezar. Ajde, Cezar. Izabranicu Rušku, uparili smo ga sa jednom lepom tigricom i dali su već dva put potomstvo. Ovih dana očekujemo ponovo prinove, ponovo mladunce i postali smo pravi rasadnik tigrova. Poverenje se kod životinja stiče veoma teško, a gubi se veoma lako. Dovoljno bi bilo da Cezara jednom udarim šipkom ili da viknem na njega, on bi apsolutno izgubio poverenje u mene. Jedan hranilac
odvažan, veliki ljubitelj životinja, videvši kako ga ja mazim, pokušao je da i on pomazi Cezara. Pomazio ga po leđima i Cezar je tako munjevito skočio, izbacio je kroz ove rešetke šapu, izbacio kandže i za dlaku nije ga dohvatio. Ovo je sada jedino privilegija moja, a da je neko drugi verovatno tako bio strpljiv, mogao bi da uživa u tom zadovoljstvu da ovu moćnu glavu ovako mazi. Kretenu, ludače.